U skladu sa orijentacijom za razvoj turizma, mesna zajednica Surduk u saradnji sa opštinom Stara Pazova organizovala je 12. put takmičenje u kuvanju riblje čorbe Zlatni kotlić Surduk 2016. U spremanju ovog specijaliteta takmičilo se 19 ekipa iz Starog Slankamena, Zemuna, Banovaca, Vojke, Kupinova i drugih mesta, a po oceni žirija prvo mesto pripalo ekipi Zemuna na čelu sa Slavoljubom Simićem. Moja ekipa sastoji se od najboljeg kuvara riblje čorbe, od Zemuna pa i dalje. Ja sam samo predstavnik ovde njihov i ja sam član njihove ekipe, tako da gospodin naš Miša je zaslužen za prvo mesto. Ja sam malo pogrešio. Dodao sam nešto što nije za treće mesto, četvrto. Nego za prvo. Pa za prvo. E, to je to. To je najveći... Najveća greška je što nije bilo... Šta je to malo? E, pa... Tajna. Naša tajna. Zemunska tajna. To je tajna. Kažite mi, da li se sećate možda vremena kad se čorba kuvala Dunavskom vodom? Da. Kad je to bilo? Pa davno, recimo. I ja sam kuvao, recimo, kad sam bio klinac, 18-16 godina i tako. To je bilo prečno. Ali ima peska, ali to sve je bilo to normalno da pesak složi dole, a ti skusaš gore i to je to. Drugo mesto pripalo je majstorima iz Starog Slankamena, a treće ekipi restorana Priča iz Novih Banovaca. Najbolji su dobili vredne nagrade. Miodrag Jeremić, predsednik savjeta mesne zajednice Surduk, takmičenje je ocenio visokom ocenom. Ovo je do sada najlepša manifestacija, najveća koja je bila. Kao što vidite i sami, ima dosta takmičara, dosta gostiju. Sve je proteklo u redu, vremena se je poslužilo, organizovali smo dosta nagrada, imamo dosta sponzora. Svaki takmičar, delili smo piće besplatno svima, ispoštovali smo sve, svi su zadovoljni. Pored takmičarskog kotlića bilo je i onih koji su poneli roštilj. Mesa svih vrsta, nalazi se piletine svih vrsta, tako da to je to. Ribe nemamo. Takmičari... Ja izvinjam, visoka je voda, pa ribe nema ovaj put. Takmičari u kuvanju riblje čorbe se uglavnom trude da prikriju neki detalj, kažu ovo ostaje za mene kada saopštavaju recept. Ima li tu nekih tajni kada je u pitanju ova vrsta roštilja? Morate da probate pa ćete se sami uveriti, ali samo lepa vatra i dobro meso i to je to. Konjički klub Konverzano organizovao je žigosanje rasnih konja, udruženja žena iz Surduka, Novih Banovaca, Pećinaca i Nove Pazove izložila su svoje proizvode, a za dobro raspoloženje pobrinuo se tamburaški trio. Ovom događaju prisustvovao je i Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova sa saradnicima i direktori javnih preduzeća.